Posle uvodne špice već znate da počinje emisija Biljana za vas, s tim što od ove nedelje naravno krećemo sa novom sezonom. Mi smo bili sa vama i tokom letnje pauze koja za vas nije važila jer ste gledali naravno najaktuelnije priloge, a u okviru tih najaktuelnijih priloga bili su naravno dešavanja iz inostranstva. Narednih 60 minuta bit ćemo sa vama od ove nedelje, narednih godinu dana, kao što ste u ostalom i to i navikli, i bit će puno interesantnijih kako domaćih tema, tako i onih iz inostranstva. Mi smo bili vredni proteklih mjesec dana, dosta smo putovali, tako da će vas dosta toga očekivati narednih nedelja. I mi nećemo nekako narušavati našu tradiciju, ono što vi izuzetno volite, a to su domovi poznatih ličnosti. Bilo je preko 300 domova u našoj emisiji posljednje 3,5 godine, ali on je uvek gostovao u našoj emisiji kada smo govorili o nekim muzičkim projektima. Ovog puta on je domaćin u njegovom domu. Mirko Luković za vas. Pevač i kompozitor Mirko Luković otvorio nam je vrata svog doma, u blizini Dunava u kojem živi sa roditeljima. I odmah na početku dilema, da li je naš sagovornik Zemunac ili Novobeograđanin? Dobro pitanje, ovo je granica. Ovo je tačno granica i bez zezanja moj ulaz pripada Zemunu. A da smo u Zemunu, Mirko potvrđuje. Pa viš trešio, mislim, ono, šta je bilo. I dok nam je kuvao više nego odličan kapućino, objašnjava da pored Vrčara, gde je nekada živao, obožava i Zemun i Novi Beograd. Da, ovde radim i stvaram, ovde se sve u suštini, this is where the magic happens, ona čuvena rečenica, šta je se, pa da, ovde, to je to, to je moj studio, tu pravimo pesme, tu... Posle idemo u druge studije kad treba nešto ozbiljnije da snimimo. U stanu smo vidjeli dosta knjiga koje pripadaju Mirkovim roditeljima, ali i uspomena iz Urugvaja gde je živeo. Meni je cela porodica vezana za Latinsku Ameriku, svi su u nekom trenutku živeli tamo, čak i ja na neki kratak period. U velikoj CD kolekciji koji posjeduje još iz srednjoškolskih dana ima i svoj prvi CD pod nazivom Gola voda, ali i CD Ricky Martina koga inače ne sluša. Proveravamo da li ima možda i Miroslava Ilića. Je li ima Miroslava? Mislim da nema. Ali recimo evo Duško Gojković. Slušajući tamo i doživljavajući te stvari tamo, osjećam se La Bomba, ona njegova stvar je tada bila popularna, od koje mi se povraćala ovde u Beogradu, ali tamo kad vidiš tu atmosferu i kad vidiš te ljude koliko su nekako bezbrižni i zezaju se i neopterećeni, da su u diskoteci koje, da li je, da li su nego džuska za sebe, onda mi to bio baš dobar trip, tako da i Riki je, nažalost, negde tu, da. Kada ste muzičar i pritom živite u stanu u kojem i radite, možete imati problema sa komšijama. Međutim, Mirko ima sreće. Imam sreću da su sve komšije na sve moguće strane ili ljudi koji slabije čuju, ili ljudi koji imaju razumevanja za ovo što radim, čak evo ispod jedna devojka koja svira violinu, tako da se međusobno se poštujemo. Pored parfema, instrumenata, zvučnika i kompjutera, centralno mesto u sobi ovog muzičara zauzimaju i Star Wars figurice. A dobro je poznato da je najveći zaljubljenik u ovaj serijal pevač Marko Bulat. Da li time Mirko pokušava da zameni starijeg kolegu? Ne. Rekao bih da, mislim, jesam nerd i obožavam Star Wars, ja sam generacija koja je obeležio Star Wars, ne recimo Gospodari prstenova ili tako nešto. 3 ujutru, kada si sam na svetu i kad praviš tu pesmu i kad nema nikogo oko tebe, ovi prijatelji su tu. Znam da redovno pratite sve uspehe naših tenisera, posebno Novaka Đokovića, potom Janka Tipsarevića, Viktora Trojickog i Nenada Zimonjića. Ali ono što nam je nekako privuklo pažnju poslednjih meseci, to je činjenica da je Novak dobio na brzini i snazi, zahvaljujući tome što više nema glutamina u njegovoj ishrani. Dakle, on je sada na posebnoj dijeti. Mi ne bismo bili emisija Biljana za vas da nismo odlučili da malo saznamo više o tome šta je glutamin, gde se on nalazi, kakve pozitivne, odnosno negativne efekte ima na naš organizam. Dakle, ne mogu da kažem da ukoliko želite da budete kao Novak Đoković, ali svakako verovatno će pomoći vama i vašem zdravlju. Dakle, šta je glutamin i gde se sve nalazi? Tema broj 1 u gotovo svim medicinskim i beauty magazinima je gluten. Malo je onih koji znaju šta je to. Bitno je znati da je gluten u stvari lepak i to je latinski naziv za lepak, pa vi znate koliko lepak deluje na ljudski mozak. Gluten je aminokiselina koja se nalazi u žitaricama, najviše u pšenici
i kao takva, znači pomaže kada mi samljamo pšenicu, znači daje elastičnost testu, podiže testu, ali je nesvarljiva. Ovaj protein se vrlo često koristi i u industriji hrane, čak kao dodatak light jogurtima kako bi postao gušći, koji inače ovu supstancu ne sadrže. Industrijski gluten je izdvojen gluten iz žitarica koji se pravi u briketima, može da bude lažno meso, ali kao jeftini dodatak stavlja se u suhomesnate proizvode, pogotovo oni koji su mleveni, mešani, pašteti i ostalo. Dodaje se i Nescafe, znate ono 2 u 1, 3 u 1, i u mnogim sakrivenim formama i u namirnicama je dodat. Netolerancija na gluten se otkriva analizom krvi, mada Branka savjetuje da ukoliko imate neke od simptoma kao što su gubitak telesne težine, nadutost u stomaku, dijareja, nesanica ili loše varenje, ipak pripazite na gluten koji unosite. Postoji i problem u mišićima. Znači, to ste videli, znači sad se mnogo priča o tome, znači jednostavno koordinacija mišića je loša, razne respiratorne infekcije su vrlo povećene. Tako da gluten treba zaista izbaciti za neko vreme, ako sumnjate da imate problem sa glutenom, najbolje je izbaciti. Postavlja se pitanje šta onda da jedemo kada su proizvodi na kojima je naznačeno da ne sadrže gluten veoma skupi. Znači, pre svega kukuruz je izvanredan, helda je izvanredna, to možete jako lako da napravite. Znači, mi imamo u našoj kuhinji razne proje, projice, pitice od heldinih kora, recimo. Onda imate pirinač koji je izvanredan, a nema gluten. Naravno, znači, možete da jedete sve mesne prerađevine koje su pravljene u komadu, koje nisu sušene, i naravno pijaca, kupite, napravite nešto. Najbolji savjet je svakako budite umereni. No, ne znači uvek ne jesti gluten povremeno, možemo sebi da dozvolimo, ali bukvalno kao i alkohol, možda subotom ili nedeljom ili ako ništa drugo ne radite. Poslednjih meseci zaista puno razloga za slavlje. Prvo su to učinili zlatni vaterpolisti, potom zlatni odbojkaši i sada naše zlatne devojke odbojkašice. Ona danas predstavlja svoju zemlju kroz sport koji najviše voli. Mlada i uspešna, puna energije i sportskog duha, priznaje da je još kao dete zavolela odbojku. Dvorište, drugari, uvek sam tako bila oko odbojkaške lopte i eto, odlučila sam, dobila sam priliku da odem na to testiranje. Znači, nisam ni sanjala da mogu da dođem do ovako nečega. Pa eto, krenula čisto malo da se bavim nekim sportom. I to bavljenje sportom prešlo je u profesionalno zalaganje u Crvenoj zvezdi, ali i reprezentaciji. I odličan način da se očuva mladost, kažu da odbojka najbolje oblikuje žensko telo. Recimo košarka, rukome, to su nekako grublji sportovi i dolazi do kontakta. U odbojci je to, složit ću se da stvarno najbolje nekako definiše žensko telo, najviše prije ženskom telu. Mogu da se složim s tim da su odbojkašice, da najbolje izgledaju i da stvarno su prepoznatljive. Naravno, one imaju poseban program ishrane i vežbanja u teretani, da bi u toku cele utakmice pružile svoj maksimum. Poznati sportisti troše više energije, toga moraju da jedu više i da se hrane u stvari zdravije. Mislim da moramo da pazimo na to, znači normalno je da ne smeš da dozvoljavaš sebi neke viške, da imaš više kilograma, da se baš zadovoljavaš nad kišima i time. Povećana fizička aktivnost neminovno zahteva da se posebna pažnja obrati na negu kože, lica i tela, pa je odlazak kod kozmetičara obavezan. Volim stvarno da odradim te neke osnovne manikir, pedikir i volim tretman lica jako da odradim, pošto naravno sportisti se mnogo znoje i to utiče na kožu, na sve. Kosa glavnom dosta trpi, znači često vezana u rep, znači baš smo nezahvalni prema kosi, da tako kažem, gumice, šnalice, to sve baš teti. Koristim preparate, naravno šampone, te neke maske i odlazim kod frizera na feniranje često. Na terenu ih viđam u sportskoj varijanti, u dresu. Privatno, Sanja se također odlučila za ležernije kombinacije. Uglavnom su to farmerke, u zimskim varijantama volim neke džemperiće, volim čizmice. Znači, ne nešto pretarano, da kažem, elegancija, ali volim da se sredim, volim da se našminkam ponekad. Slobodnog vremena ima malo i tada ga koristi za duge opuštajuće šetnje. Život profesionalnog sportiste ističe zahteva mnogo odricanja. Ne možeš da imaš slobodno vreme kad ti poželiš, ne možeš da spavaš koliko poželiš. Recimo, meni je dosta teško palo što nisam bila na 18. rođendanima svoje generacije. Znači, ni na jednom nisam uspela da budem.
Ipak, ona je ostvarila, kako kažu, san svakog sportiste, odlazak na olimpijadu sa reprezentacijom. Za sada to smatra vrhuncem svog profesionalnog života, ali sigurna sam da je uspesi tek očekuju. Moram malo da vam ovako zagolica maštu na početku, pa da vam kažem da ćemo vas u sledećim nedeljima voditi kroz priloge od Moskve, Dubaja pa sve do Monte Carla. Biće puno ekskluzivnih intervjua i priloga, a onom što je trenutno nekako najaktuelnije, to je upravo završeni boat show, odnosno revija jahti koja je bila u Monte Carlo od 21. do 24. septembra. Koncentraciju glamura, moći i luksuza predstavlja svakako tradicionalni boat show koji se svake godine krem septembra održava ovde u Monte Carlo. Kompanija Zepter International je ove godine prvi put predstavila svoje čedo, brod Joy Me. Jahta Joy Me urađena je u pop art stilu. Dugačka je 50 metara sa 4 kabine za goste i 2 za vlasnika broda, od kojih svaka ima drugo dizajnersko rešenje. Pola ljubitelja jahti vole ovu jahtu, a pola mrze. Ta polovina koja mrzi kaže ovo nije jahta, ovo je nešto drugo, ovo je stan na vodi, ovo je kuća na vodi koja nema mnogo zajedničkog, a oni koji vole kažu želili smo upravo to na vodi. I dok gosti mogu da uživaju u džakuziju, ispijaju piće u baru koji umesto običnih stolica ima ljuljaške, sunčaju se, borave u teretani ili u sobi za kromoterapiju, gospodin Filip Zepter otkriva koje je njegovo omiljeno mesto na jahti. Pa ja sam tek 3 nedelje proveo na jahti, a najviše vremena provodim i volim da provodim je u ofisu, da šaljem mailove i da primam mailove i da telefoniram. Mada su svi drugi delovi isto toliko i tako lepi i atraktivni. Jahta, čija je vrednost 30 miliona evra, već ima zainteresovane kupce iz Indije, Rusije, Kine i Amerike, dok gospodin Zepter najavljuje nove poslovne investicije. Sledeći brod, ja mislim, krećemo za 6 nedelja. Isti ovakav, a jedan drugi, malo veći, možda za 3 meseca. Uz DJ-a Anju Jay, modnu reviju Golden Age i bubnjare iz Brazila, zabavu koja je održana u Luci u Monaku uveličale su i VIP zvanice,